El acția. Mora ce o boga mi se rampomne. Samo ovom platnu. Da. Gagi, dobrodošao u emisiju Dok anđeli spavaju. Ja sam se smrzao. Dragi gledaoci, kaže, ja sam gladan i hladno mi. I ne mogu više, drhtim i nastavit ćemo ovo, u stvari, ja mislim da je najbolje da... Slažem to, se, veruj mi da se slažem, ja nadam se da se i momči slažem. Ne, ništa, ja sam... Ovo nema veze uopšte sa ničim. A idem sad da obučem nešto.